Dakle, ukratko, gospodine Šešelj. Vijeće je većinom glasova odlučilo, a vi znate da ja taj stav ne dijelim, da se do daljnjega odgodi svjedočenje preostalih svjedoka optužbe. Dobroveče. Iduće sedmice navršava se tačno 6 godina od kako je Vojislav Šešelj u Haškom pritvoru. Prošle nedelje, kao što ste čuli na početku emisije, na zahtev tužilaštva, sud je doneo odluku da do daljnjeg prekine ovo suđenje. Pravni skandal, kupovina vremena u procesu koji je zapao u ćorsokak ili iznuđen gest suda zbog pritiska na svedoke. Hoće li Šešelj kući ili u zatvor? O tome govorimo večeras. Moji gosti su gospodin Dušan Ignjatović, direktor Kancelarije Nacionalnog saveta za saradnju sa Haškim tribunalom. Dobroveče. Dobroveče. Gospodin Zoran Krasić, šef pravnog tima za odbranu Vojislava Šešelja. Dobroveče i vama. Dobroveče. I gospođa Nataša Kandić, direktorka Fonda za humanitarno pravo. Dobroveče. Dobrodošli u emisiju. Na samom početku da podsjetimo šta se sve dešavalo u nekoliko fragmenata za proteklih 6 godina od kako je Šešelj 2003. godine dobrovoljno otišao u Hag, pa do danas taj presek je napravila Marija Savić-Stamenić. Pošto Krajišnik čeka već 3 godine na suđenje, verovatno će tu taktiku i kod mene primeniti. Ali ja sam i na to spreman. Za starog robijaša nema iznenađenja. Posle 28 dana lider radikala Vojislav Šešelj prekinuo je štrajk glađu. On je to učinio jer je žalbeno veće tribunala odlučilo da mu vrati pravo da se brani sam i pošto je sekretarijat obećao da će izaći u susret većini njegovih zahteva. A vi samo dalje ometajte pripremu moje odbrane, pa ćete na kraju morati da pojedete sva govna koja ste izasrali. Poticao, naređivao, počinio ili na druge načine pomagao i podržavao izvršenje tih krivičnih djela. Tužitelj tvrdi da da je on u tome direktno sudjelovao izravnim ocrnjivanjem koje je iznosio u svojim govorima. Nikad nam nije palo na pamet da prognamo 1 ili 2 ili 3 miliona ljudi, nego da ih nacionalno osvestimo. Da ih ubedimo da su Srbi, da im dokažemo da su Srbi i da su i drugi natrali da se lažno predstavljaju. Ja sam smatrao i sad smatram da je ovo sve farsa i vi kažete da sam ja dao izjavu s kojom se ne slažem. Ovo je jedino lud čovjek može da priča ovako. U tački 26 je izvišeno sve od A do Š. Kao što ga i sada vidim, gospodina Šešelja. Bio je na Crnorečnoj visoravni, pa govorio je Tuci Balije u debelom mjercu i Turke, samo udrte braćo moja Srbija. Nemojte ništa ostaviti živo pred sobom. Ja ne znam da li mi je promako ili jednostavno, ja ne znam tačan datum, pa sam možda rekao neki približan. Da se do daljnjega odgodi svjedočenje preostalih svjedoka optužbe. Meni je jasno da se Sjedinjene Američke Države, NATO pakt i Evropska unija nikada neće pomiriti sa jedino logičnim, prirodnim i pravnim okončanjem ovoga procesa. Pa makar mi na kraju sudsko veće u presudi pripisalo da sam lično ubio Johna Kennedy-a ili bacio atomsku bombu na Hirošimu. Da, proces je prekinut zbog, kako je rečeno, narušenog integriteta suđenja, zbog ugroženosti svedoka. Da li je, gospodine Ignjatoviću, uobičajeno da praktično 2 nedelje, neki procenjuju, svega 6 sati 15 minuta pred kraj suđenja, ono bude prekinuto? Pa ne bih ulazio u to da li je uobičajeno ili nije uobičajeno. Prosto ono što je nas iz Nacionalnog saveta
nagnalo da damo saopštenje i da se obratimo javnosti povodom ovoga, jeste jedna situacija u kojoj se u samoj odluci sudskog veća kaže da je došlo do toga, do takve atmosfere i do narušavanja integriteta suđenja u tom smislu da neki svedoci ne mogu da daju validne iskaze, a mi kao država, nadležni organi Republike Srbije, već određeno vreme nismo dobili nikakve zahteve tribunala i u tom smislu nas je nagnalo da se obratimo javnosti upravo to što izgleda da neko implicira da nadležni organi Republike Srbije nisu uradili sve što je u njihovoj moći da se zaštite svedoci. Ja moram da podsjetim da je do sada postupljeno po svim zahtevima Haškog tribunala. Koliko da se bilo zaštite u slučaju svedoci? Šešelj? Pa ja ne bih ulazio sada u brojeve tačno, ali svi zahtevi, to je poznato i tribunalu i tužiloštvu, u kojima je bilo zahtevano da se zaštite svedoci, su ispoštovani. Republika Srbija do sada nije izgubila ni jednog svedoka, ni u jednom postupku, ni u postupku protiv Vojislava Šešelja. Tako da u tom smislu je i bilo obraćanje Nacionalnog saveta, a što se tiče samog postupka, da li je to uobičajeno ili nije, da li zaista postoji ti razlozi ili ne postoje, vidjet ćemo u nastavku postupka. Naprosto preširoka jedno obrazloženje, vidjet ćemo šta će se događati. Još samo jedan moment da vas vratim. Jeste li vi preciznije tražili od tribunala da vam objasni zapravo o kojim se ljudima radi? Da, ja sam lično razgovarao sa sekretarijatom tribunala kada sam video odluku. I prosto mi smo začuđeni tom situacijom u kojoj, dakle, nema novih zahteva za zaštitu svedoka. Ali je rečeno da je proces prekinut zbog toga. Tako je, i to je jedna implikacija. Ja sad ne mogu da ulazim u to da li su svedoci iz Srbije ili nisu, ali je jednostavno jedna implikacija da verovatno je većina tih svedoka iz Srbije i naprosto je bačena jedna zaista, da kažemo, prosto nepotrebna, da je Srbija nije uradila sve što je u njenoj moći da bi zaštitila svedoke. I vi ste odgovorili saopštenjem. Gospodine Krasiću, imate li vi preciznije informacije? O čemu se zapravo radi i šta je smisao ovog prekida? Ne, ovo uopšte nije tačna informacija. Nema nikakvog pritiska, zastrašivanja ili bilo šta sa svedocima. To niko iz tima koji pomaže odbranu Vojislavu Šešelju ne bi to uradio ili bi na taj način pogoršao njegov položaj. Ali ova priča o zastrašivanju služi kao izgovor već godinama. Nekada je još 2006. godine bila jedna priča, pa je onda čak i onaj vrlo nepopularni sudija Ori morao da ukori tužilaštvo da kaže da je nemoguća priča ono što... A zašto je onda suđenje prekinuto? Pa suđenje je prekinuto zato što su 11. februara doneli odluku da se pokrene postupak za nepoštovanje suda, a taj postupak navodno se pokreće zbog knjige Vojislava Šešelja u kojoj je navodno obelodanio imena nekih zaštićenih svedoka. Pa je obelodanio? Je vam to ta knjiga? Pa to je knjiga podnesaka Vojislava Šešelja. Dobro, i šta piše u njima? Da li pišu biografije nekih ljudi? Ne, samo da me ne shvatite. To je knjiga gde su objavljeni podnesci. Znači, to sve već sud ima. To su prigovori protiv optužnice, dodatak, elaborat jedan povodom prigovora koji se tiče skraćene, modifikovane optužnice, pošto se kod Vojislava... Ima li tu podataka u tim podnescima, o svedocima, o imenima njihove porodice, ličnih podataka iz njihovog života, na osnovu kojeg bi se eventualno mogli identifikovati ti ljudi? Ja vas samo pitam, ali mi recite da ili ne. Ne, samo da kažem u čemu se radi. Znate, pravni je skandal da neko odgovara zbog nečega što je napisao u svom podnesku. Podnesak je sredstvo kojim se štite svoja prava u nekom postupku. Znate, i ta knjiga je odavno objavljena, dostupna je i javnosti, dostupna je i bila i sudu. A osim toga, Vojislav Šešelj je i ponudio tu dokumentaciju na prevod da je upotrebi u toku procesa odbrane. U redu je. Gospođo Kandić, kako vi tumačite? Od ovih, da li iznosi u knjizi, iznosi podatke o zaštićenim svedocima i to ne možete, gospodine Krasiću, da sporite. To je neka činjenica kojom se bavi tribunal, a koja je poznata i onom delu javnosti koji to prati. U tim knjigama se iznose stvarno podaci koje onda podležu stvarno jednoj odgovornosti i preduzimanju mera od strane Haškog tribunala. I sada može i Nacionalni savet da preduzima ne znam kakve mere, da izdaje saopštenje, odbrana, da se brani, ali postoje neke činjenice koje su dovele do ove situacije. Ovde već duže od godinu dana, rekla bih možda i godinu i po dana, traje ta situacija
u kojem svedoci tužilaštvu u predmetu Šešelj menjaju svoje iskaze, overavaju ih pred raznim sudovima, što u Beogradu, što širom Srbije, gde navode svi po nekom određenom, da kažem, istom modelu, u tome da ih maltretiraju haški istražitelji, da im prete, ne znam, ubistvom, napadima i da oni, da bi svedočili protiv Šešelja, a oni zapravo neće da svedoče, nego oni hoće da svedoče u korist Šešelja. Ja ne znam koliko tačno, ali verujem da ima preko 25 tih haških svedoka koji su, znači, overili, podneli i overili svoje izjave pred raznim sudovima. To je jedan pokazatelj koji govori o tome da li odbrana, da li Srpska radikalna stranka, da li im još neko pomaže u tome, ali da oni prilikom neke svoje legitimne radnje, znači pripreme, razgovora, dogovora sa svedocima, rade nešto što onda proizvodi jednu situaciju u kojoj zapravo onda ni tužilaštvo, a ni sud ne može da obavlja tu svoju funkciju koja treba da dovede do neke pravične presude i za Šešelja i za žrtve. Znači, postoje non stop pretnje. Fondu za humanitarno pravo su se obraćali neki svedoci upravo s tim. Potom smo se mi obraćali tužilaštvu za ratne zločine, obraćali smo se Nacionalnom savetu. Pa ne znam da li je baš Nacionalni savet ta adekvatna ova institucija, ali mi smo se obraćali ministru policije s obzirom da smo primali informacije o tome da onda oni bivaju maltretirani od strane policije, a da onda i određeni članovi Srpske radikalne stranke pa su navodili vama dobro poznat Ljubiša Petković, pa razni neki koji su zaduženi. Zapravo, to ide neka procedura, prvo se opomenju svedoci, pa se onda pozivaju na neki patriotizam, pa onda dolazi i do te Kako je moguće da svedoci menjaju svoj iskaz u tako velikom broju? Pa naravno, samo da vam objasnim o čemu se radi. Nema ni pritisaka, nema ni pretnji, nema ni bilo čega. Pa kako menjaju iskaze? To i overavaju pred sudovima. Ajde, objasnite to da čujemo. Da objasnim gospođi koja vodi emisiju. Pa i gledaocima, valjda. Naravno, gledaocima, naravno. Pa pazite, mi smo još 8. marta 2007. godine pokrenuli postupak, odnosno tražili da se pokrene postupak protiv istražitelja tužilaštva i to tri najodgovornija lica iz tužilaštva koji su putem pretnji, prinude, ucene i na drugih način i korišćenjem stanova nekih ovde u Beogradu i tako dalje zloupotrebili istražno pravo, pa su napravili neke izjave kad su ljudi čuli šta sve stoji kao njihova navodno neka izjava i tako dalje, jednostavno su rekli da to nikad nisu uradili. Mi smo pokrenuli postupak i moram da vam kažem, 15. maja 2007. godine pretresno veće donelo nalog. Ono nije odbilo taj zahtjev, nego je reklo kad se okonča postupak za ratne zločine protiv Vojislava Šešelja, nastavit će se postupak protiv odgovornih lica u tužilaštvu. Moram da vas podsjetim da smo i krajem 2007. godine pokrenuli postupak protiv Kristine Dal, koja je u prostorijama tužilaštva za ratne zločine pretila nekim svedocima. Vi govorite o pritisima s druge strane. Ali možete li objasniti... To su ti pritisci. Nema drugih pritisaka. Ali vidjet ćemo imali i drugih pritisaka. Ali ja govorim, na primjer... A vidite, vi ne možete dobijati ni jedno konkretno ime prema kom svedoku je vršen pritisak. Da li je vršen pritisak prema nekim svedocima iz Hrvatske? Da li je vršen pritisak prema Antoniju Obršalu? Ne, prosto kako objašnjavate činjenicu da posle nekoliko godina ljudi u tolikom broju, ako ih je 25, menjaju iskaz i postaju od svedoka optužbe, postaju svedoci odbrane? A zato što niko njih nije ni pitao da li žele da budu svedoci tužilaštva. Vi ne znate šta se... Tako objašnjavate. Pa znate o čemu se radi? To nisu njihove izjave. Da razjasnimo, da bude jasno. To su izjave koje su pisali istražitelji tužilaštva. I oni su računali da tokom postupka napravi se veliki pritisak na njih. Vojislavu Šešelju nametne branilac. Imate li dokaze za to? Pa naravno da imam dokaze. Pa naravno da smo pokretali postupak za nepoštovanje suda protiv ljudi iz tužilaštva. Jer vi znate da je 23. jula, prošle godine, saslušan viši zastupnik tužilaštva, Daniel Sekson, na temu kako je uzimao izjavu. Ima li takvih pritisaka? Apsolutno. Ovo su stvari koje, znate, optuženom i odbrani je dopustivo da pričaju što god hoće, ali ovo je stvarno preterano. Postoje činjenice koje pokazuju, a to je da se svedoci naprasno, kako odmiče taj postupak, oni menjaju i overavaju svoje iskaze. To se moglo videti, čak takvi ljudi su svedočili i ovde pred većim za ratne zločine u Beogradu u predmetu Zvornik. Pa na neka pitanja kako su ih to haški istražitelji maltretirali, navodno, što navode u tim svojim izjavama,
oni nisu uspeli ništa da konkretno kažu, kao što ni gospodin Krasić kaže, već on sada kada pokušava da objasni tu drugu stranu, on kaže pretili su im raznim stanovima. Pa mu se krajnje neubedljivo da on kaže tužiteljka Kristina, da li je ovde u Beogradu u prostorijama kancelarije Haškog tribunala pretila svedocima? Ali, gospođo Kandić, neće da poveruje. Oni jesu uspeli, da kažem, odbrana jeste uspela da pokrene istragu protiv tužiteljke Kristina Dal. Ali nisu ništa dobili. Taj predmet, makoliko da je imao ozbiljnih problema, što zbog Srpske radikalne stranke, koja dobrim delom proces vodi odavde putem zastrašivanja, pretnji, organizovanja, kako će svedoci da govore, stvari u tome jedna činjenica koja je poražavajuća i koju treba reći. Znate ko su ti svedoci? To su sve dobrovoljci koji su imali u to vreme razne titule, srpske, imat ćemo mesto u emisiji gde ćemo komentarisati ko su ti ljudi. U toku postupka govore o njima, pa to je da svakog uhvati strah. Gospođo Kandić, dozvolite. Mi smo ovih dana videli i još jedan pritisak koji nam daje zapravo utisku da se sva suđenja odvijaju u atmosferi pritisaka. Jovan Dulović na naslovnoj strani Vremena je objavljen i njegov portret kao bivšeg haškog svedoka i čoveka na koji, kako se u tekstu unutra kaže, na koga se vrši pritisak, kaže tužilaštvo maltretira Dulovića, ne uvažava ni njegovu starost, preko 70 godina ima, i ni zdravstveno stanje, ima uverenja da je nesposoban za svedočenje, da ide tamo. Dao je u svedočenju protiv Miloševića, protiv Vukovarske trojke, već iskaze za koje se u tekstu kaže da se mogu upotrebiti. Dakle, da li se radi i o tim vrstama pritisaka? Sada vam kažem, to je nešto drugo. Ja se slažem da Jovan Dulović možda više nije u stanju da može da pomogne i u ovom predmetu da se dođe do neke pravde i za žrtve i za optuženom. Ali tužilaštvo naravno da mora da koristi svoje mehanizme kako bi iznelo dokaze o odgovornosti optuženih. Jovan Dulović je važan svedok. On je u predmetu Vukovarska trojka iznosio veoma, veoma važne podatke, činjenice o ponašanju, postupanju Srpske radikalne stranke. Da, ali zašto tužilaštvo, kad mu je ostalo nekoliko sati svega, misli da će Dulović biti ključni svedok? Važno za dokazivanje obrasca i toga šta je konkretno u Vukovaru učinjeno prema drugima, na Ovčari šta je učinjeno i da su to činili dobrovoljci Srpske radikalne stranke. To je jako važno za jedan kontekst u tome. Gospodo, trošite vreme, ali iznosite činjenice. Pokaže šta je onda, kome se to sudi. Njegovo svedočenje u tom predmetu je palo. Borislav Šešelj. Sud nije prihvatio svedočenje u Vukovarskoj trojci tog dotičnog gospodina. Ali pustite to sada, nije to bitno. To je njegov problem sa tužilaštvom. Nije te redu, gospodine Ignjanović. Međutim, mora da znate jednu stvar. U zvorničkom predmetu ovde, zvornik 1, zvornik 2, nigde nema Vojislava Šešelja. Nigde nema Vojislava Šešelja. Pa molim vas, nema nigde ni u optužnici ni u presudi. Pa pričate neke stvari. Vojislava Šešelja tamo gde se konkretno ubija, ali tu su četničke vojvode, tu su vaši dobrovoljci. Pa Vojislav Šešelj nije optužen zato što vi pričate. Vi idete van optužnice, gospođo. Slušali onog jednog svedoka koji govori o vašem velikom komandantu Slobodanu Miljkoviću Lugaru. Molim vas, moramo se čuti. Imate minut, imate minut. Moramo se čuti. Gospodo Đokandić, ja sam se zahvalila. Reklame. Da li su svedoci dovoljno ozbiljni? Da li su svedoci glavni problem ovog procesa, gospodine Ignjatoviću? Ne znam šta je tačno problem ovog procesa. Proces traje predugo. Da li je ovo istina što govori gospođa Kandić, da li je istina ovo što govori gospodin Krasić, ne znam. Možda je bilo zastrašivanje, međutim da bi državni organi reagovali u svakoj situaciji, potrebno je da ih o tome neko obavesti. Haško tužilaštvo, niti Haški sud, kažem već drugi put, u posljednjih godinu dana nema novih zahteva za zaštitu svedoka. Ali u svakom slučaju, ono što je bitno i što treba razumeti, znači nisu samo zaštićeni svedoci, oni koji se moraju štititi i čije se imena ne smeju objavljivati. U Republici Srbiji postoje jasni mehanizmi na koji način se štite svedoci, znači ne sme se vršiti uticaj nedozvoljeno na svedoke. To su, postoje i procesno-pravne odredbe, dakle, postoji i zakon o zaštiti učesnika u krivičnom postupku, postoji i krivično delo na kraju krajeva o nedozvoljenom uticaju na svedoke,
ali neophodno je potrebno, dakle, da bi bilo čega od toga, bilo kakvih reakcija države, potrebno je da državu neko obavesti ili da država ima druga saznanja o tome. Znači, ono što je nas ovde iznenadilo, to je da takvih nema, takvih situacija nije bilo, takvih zahteva nije bilo. Pa iznadilo se na osnovu ove odluke koja je doneta. Dakle, pa to je prosto. Ili možda na osnovu slučaja Haradinaj, gde je devet... Pa nemojte taj slučaj, devet, stavljate u poređenje sa Vojislavljevim slučajem. Ne poredići procese, pa nemojte, ali... To je neuporedivo. Dakle, ne sme biti utjecaj na svjedoke bilo kakvih, ali, kažem, ponovo nije bilo obaveštenja, nije bilo zahteva. U svim situacijama u kojima su bilo zahtevano od Srbije, ona je to učinila. Vi ste pomenuli slučaj Haradinaj. Tamo su neki svedoci izgubljeni, neki svedoci su nastradali, neki pod nerazjašnjenim okolnostima. U Srbiji nije još uvek niko i to je ono što je, da li je problem i koji je problem tačno u postupku, izgleda da su svedoci na kraju najveći problem, ali to mora da se završi što je pre moguće i to suđenje treba da se privede kraju. A nisu svedoci problem. Problem je optužnica. Važna je optužnica. Lažne su optužbe i računalo se na lažne svedoke koji će pod pritiskom tužilaštva i činjenice da Vojislav Šešelj se ne brani sam, da završe posao između tužilaštva i nametnutog branioca. Cela koncepcija je to. Čime Vojislav Šešelj dobio pravo da se sam brani? Pa oni i sada vode postupak da mu nametnu branioca. Samo da vas podsjetim. Ovaj prekid koji najavljuju da bi se navodno utvrdilo neko nepoštovanje suda... Ovo je paralelni proces. Pa... Taj proces se vodi upravo zbog toga da bi se, ako u tom postupku se dokaže da je bilo, ne znam, obelodanjivanja imena zaštićenih svedoka, da to iskoriste kao povod da nametnu branioca, a onda znate kako oni planiraju da završe. Vrlo efikasno kao sa Slobodanom Miloševićem. Šta je strategija odbrane u tom slučaju? Šta će Šešelj raditi ako mu se nametne advokat? Strategija odbrane je u rukama Vojislava Šešelja. Jer on ima pravo sam da se brani. To je njegovo neprikosnoveno. Jeste li razgovarali? Šta u tom slučaju ako bude nametnut? Prošli put je štrajkovao. Zahvaljujući tome što je neki papir predstavio kao privilegovanu komunikaciju, ukinuta je privilegovana komunikacija sa Vojislavom Šešeljem i ako se čujemo telefonom, pričamo o politici, o stranci, o Narodnoj skupštini, o stranačkim aktivnostima, o predmetu se ništa ne priča, zato što bi to sve zloupotrebilo tužilaštvo. I kad su bile privilegovane komunikacije, oni su snimali, ali nisu tako smeli očigledno da zloupotrebe te snimke i to što se dogovaramo. A da li imate saznanja možda nekim posrednim putem, da li će eventualno štrajkovati glađu ukoliko mu advokat ponovo bude... Nema posrednog puta, Vojislav je najavio. Više puta je najavio. Ukoliko se njegovo pravo da se sam brani na neki način ograniči, oduzme njemu ponovo, on stupa u štrajk glađu. Jer je on pokazao kada se čovek sam brani, ima kvalitetnu odbranu, sve optužbe postaju jasne da su lažne i naravno, zašto ne reći, ima tamo puno lažnih svedoka koje je sud uhvatio kako lažu. To moram da vam kažem. Malo pre ste pustili onoga za Nišićku visoravan. Niste pustili nastavak gde je rekao da su na istom mestu bili Karadžić, Mladić i Šešelj. Pa aj to što je prevario. Nego je prevario i godinu. Ta godina čak uopšte nije ni u optužnici. Pa to je katastrofa sa kakvim svedocima oni računaju. Ali takvi svedoci su njima bili potrebni ukoliko se Vojislavu Šešelju na silu nametne branilac. I onda tužilaštvo, sekretarijat, branilac nametnuti, završe posao. Da li je tužilaštvo dovoljno ozbiljno kada ne isproverava iskaze određenih svedoka koji promaše recimo dve godine u odnosu na događaj, ne sećaju se datuma? Ovo je 20 meseci. Krasić, lažna optužnica, lažni svedoci, lažni sud. Mislim da u jednom sudu ne možemo tako da razgovaramo. A čuli smo u ovom vašem prilogu Šešelja, ono njegovo izražavanje, ono je stravično. Zamislite, da li bi neko smeo ovde kod nas u sudu tako da govori kao što on govori koje izraze i šta sve kaže? Ne bi se ovde niko usudio, a tamo on dopušta sebi i dopušteno mu je u ime nekih njegovih prava da vređa prilikom svakog suđenja, on vređa i izgovara. Takve reči da je to nedopustilo. Prema tome, on je, da kažem, jedan od problema. On nije sposoban. On je sposoban za provokacije. On radi protiv sebe, tim svojim jednim ružnim rečnikom. To je nedopustivo da se tako govori u sudu. A što se tiče tužilaštva, tužilaštvo ima velike probleme zato što
nije lako suditi nekome koja je predsjednik radikalne stranke, stranke koja je regrutovala toliko kriminalaca, toliko raznih čudnih dobrovoljaca, toliko ta stranka je obeležena time da su ti dobrovoljci, pripadnici srpskog četničkog pokreta, učestvovali u raznim zločinima, znate, da tužilaštvo je u vreme kada još nije bilo izvesno da će doći do zatvaranja tribunala. Oni su neke od tih, da kažem, oni koji nisu učestvovali valjda u najstrašnijim zločinima, nego koji su bili očevici šta se događalo i šta su učinili dobrovoljci, oni su tada bili svedoci tužilaštva. A onda, kako se videlo da Hag ide zatvaranju, da posle 2010. godine apsolutno ne preti im nikakva opasnost, onda su shvatili takođe da ta suđenja idu toliko sporo, da ovde niko iz tužilaštva ništa ne čita šta se tamo govori, šta se činjenice. Ali nije li i to problem suda? Onda je jednostavno su se ohrabrili, promenili stranu. Mi sad imamo gomilu onih kojima bi trebalo da se sudi, hvala da su slobodni. Hvala vam, gospodine Krasiću. Ovde nema ni jedne činjenice, molim vas da vam kažem. Ovde samo nešto činjenice što ja govorim. Ovde idu samo političke kvalifikacije. Pazite, kako će neko da se brani u sudnici? To je njegova stvar. Molim vas. Ali ono što je skandal, Nataša Kandić nastupa u našim sudovima ovde kao predstavnik oštećenih. To je skandal. Diplomirani sociolog nastupao kao pravnik. Pa molim vas, ja bi sve sudije koje su vam dale status da možete da zastupate oštećenih. Ne daju sudije, zakon daje. Sudije ne daje. Pa vodite onog jednog advokata pored vas. Pa molim vas, to nikakve veze nema. Zakon reguliše ko može da bude punomoćnik. A i nije tema, gospodine Krasiću. A mogu ja, gospođe, da odgovorim napokon. Dozvolite. Pa ja ne znam kako može diplomirani sociolog da bude pravni zastupnik. Ali i nije tema. I nije tema, gospodine Krasiću. Znate šta je pravni zastupnik? Vi u čitavoj ovoj stvari, pa gospođo Kandić. U čitavoj ovoj stvari vi govorite... Oni su zakonski zastupnici maloletnog deteta, ali vi niste zastupnici maloletnog deteta. Odgovorite mi, molim vas, na ovo pitanje. Koje pitanje? Vi ste u poslednjih dana poručivali da je Šešeljev prekid suđenja naručen od strane vlasti u Beogradu. Da. Da li je to politički pamflet u trenutku kada... Nije politički pamflet. Je Srbija dovoljno duguše u problemima od Haga preko Kosova do ekonomije. Nemojte tako daleko da idete. Ja samo činjenice pričam. Evo, činjenice. 17. februara 2003. godine, prilikom bliskog susreta Karla Del Ponte i Zorana Đinđića u Beogradu, on je rekao, citiram rečenicu, vodite ga i ne vraćajte ga više. To je citat iz knjige. Molim vas, i onda je dodao rečenicu. Ali znajte, s njim ćete imati mnogo više problema nego sa tvrdoglavošću Slobodana Miloševića. On je nezgodan i imat ćete problema u postupku. Izvolite, gospodine. To je politička pozadina celokupne opcije. Besmislena je tvrdnja da je naručena iz Beograda prekid suđenja Vojislavu Šešelju. Znači, to nikome u vlasti u Beogradu ne odgovara, niti ja znam za bilo kakvu situaciju da je bilo ko rekao da treba da se naručuje, niti ja koji stalno razgovaram sa ovim tužilaštvom u Beogradu, niti bilo kad se pojavila takva stvar. To je politički marketing, verovatno, znači nema nikakvog naručivanja, bilo čega, pa pretpostavljam da jeste. Prosto ta tvrdnja, ne, sad ću vam objasniti zašto nije politički marketing. Ta tvrdnja zaista nema nikakvog uporišta, nema nikakvog uporišta u realnosti. Prosto... Ima li Beograd takvu moć i uticaj na Haški tribunal? Pa pretpostavljam da nema. Znači, pretpostavljam da je to svima jasno. Znači, Beograd nema takvu moć, nema takav uticaj, nema takvih mogućnosti. Znači, Beogradu u ovom trenutku odgovara da se suđenje Vojislavu Šešelju završi u razumnom roku. Malo pre ste u prilogu imali prilike da čujete. I da se razume jedna stvar. Dakle, ja se ne slažem sa gospodinom Krasićem da je to tako jednostavno, da je to luk i voda s onim čime se gospodin Šešelj suočava tamo. On je izabrao da se sam brani. Beograd, odnosno mi smatramo da on ima pravo da se sam brani iz raznih razloga, ali mislimo da ovo suđenje treba da se u razumnom roku završi. Smatram da se on suočava sa veoma ozbiljnim... Pa što je pre moguće? On se suočava sa veoma ozbiljnim... Sa veoma ozbiljnim optužbama se tamo suočava. Izabrao je da se brani kako se brani. Treba da se završi i ono što treba da se razume, pitanje krivice Vojislava Šešelja je potpuno u rukama Haškog tribunala.
Znači, hvala vam. Hvala vam. Da pogledamo, spomenuli smo optužnicu, da pogledamo kako pravni stručnjaci govore o njenoj utemeljenosti. Dakle, gospodin Milan Škulić sa Pravnog fakulteta i Borivoje Borović, bivši advokat oficira JNA Miroslava Radića, prvog Srbina koji je u Hagu oslobođen optužbi. Mogu se da je uopšte ta optužba prilično ovako jedna maglovita konstrukcija. Naime, on se tereti dakle, najviše dakle, za neku ulogu vezanu za jednu vrstu postrekavanja, neku učešća u takozvanom zločinačkom poduhvatu, što je vrlo teško se dokaže na potpuno izvestan način. Tužilaštvo ipak zloupotrebljava svoja prava, koristi neke odredbe pravilnika. Vrlo je teško dakle, da se generalno nekom stavljen je teret to što je svojim govorima i izdržavanjem dakle, stvarao neku opštu atmosferu u kojoj neko mogu da učini krivično delo. Mislim da za sada tužno što nije bilo uspešno ni u tom pisanom delu izvađenih dokaza, jer Šešelj ono što je izjavljivo radio ili govorio na političkim skupovima, to je ipak izgovorena reč nekog političara, ne vojnog komandanta, niti osoba koja de jure de facto imala kontrolu nad ljudima koji su eventualno činili zločine. S druge strane, to što je neko učestvovao dakle, u slanju dobrovoljaca dakle, na ratište i bio dakle, deo tog nekog mehanizma slanja ljudi dakle, na front, to takođe teško može se koristiti kao neki argument za krivicu ako se ne dokaže da je konkretno lice koje je to činilo bilo upoznato sa delom koje će neko da izvrši, dakle, na neki način. Utisak je da je suština procesa Šešelju, gospođo Kandić, pitanje, može li se neka vrsta političke odgovornosti i ideološka orijentacija zapravo pretvoriti u krivičnu odgovornost i u skladu s njom i kazniti? Može li? Niko njemu tamo ne sudi, niti za njegova politička uverenja, niti za njegovu ideološku orijentaciju. Njemu se sudi za zločine protiv čovečnosti i tačke optužbe su vrlo konkretne i bilo bi dobro i korisno za gledalce da ste pozvali međunarodne pravnike zbilja koji mogu nešto kompetentno i relevantno da kažu, a ali ova dvojica zbilja nisu dobri tumači, nisu ni upoznati čak sa tačkama optužnice. Inače, tačno je da Šešelj zamoliti da Hagu, ali uvažite svačije mišljenje. I hoću da vas pitam, kaže tužilaštvo, otrovna retorika koja podstiče na zločine, Šešelj kaže besmrtna ideologija srpskog nacionalizma koju brani, odnosno koncept Velike Srbije, jesu li takvi argumenti dovoljni za osudu ili postoje ili je težište na mnogo konkretnim argumentima? Ja mislim da svi mi koji smo bili u prilici u godinama da od 91. godine ili od 90. pratimo na ovim prostorima što se događa, postoje stvarno neke činjenice kojih možemo da se setimo, a to je da je njegov govor proizvodio nešto što se na terenu, u praksi, na teritoriji gde su se vodili rat je dovodilo do ubistava, do smrti. Dovoljno je da pogledate jednog pripadnika Škorpiona u jednom filmu koji kaže kreće u rat zato što ono što govori Šešelj na njega utiče tako snažno i tako jako da on misli sve to doživljava kao zov da on krene da brani srpski narod, srpske interese. Hvala, gospodine Krasiću. Odlazi, a moli vas, a onda posle tamo šta vidi, vidi ja ubijanja, dobro, vidi dobrovoljce koje čini zločine. I onda shvata kako u stvari ono što Šešelj govori, kako utiče i šta se događa. Hvala vam. Ajde ja sad, pošto sam čitao optužnicu više puta, pa sam čitao sve njegove optužnice. Samo da skrenem pažnju. Vojislav nije optužen kao neposredni izvršilac nekog zločina. On je optužen kao učesnik udruženog zločinačkog poduhvata za planiranje, postrekavanje, naređivanje, komandovanje, a neposredna optužba je putem govora mržnje i određene su tri lokacije. I sada, znači, njegov govor je uzrok njegove optužnice. E sad da vam samo skrenem pažnju. Što se tiče onih optužbi za Vukovar, tu je bila ključna jedna rečenica. Pobiti sve ustaše da nijedan ne izađe živ. Tu rečenicu Vojislav Šešelj nikada nije rekao i svedoci tužilaštva su negirali postojanje te rečenice. A zar nije svedok Dulović u procesu Vukovarskoj trojici? Pa Paolo njegovo svedočenje, sud nije prihvatio njegovo svedočenje. Nemojte da se vraćamo na tog čoveka. Dobro.
on je sada opterećen tom supenom sa tužilaštvom, prvo sarađivao, pa sad ne želi i tako dalje. To je njegov problem, nemojte mene da opterećete. Ne, bilo je i drugih svedoka koji su ponavljali i govorili. Pa znam, ali bilo je i svedoka i sa teritorije Bosne i Hercegovine, odnosno iz MK Federacije, koji su pod supenom došli da svedoče, pa nikakav pritisak nije bio, pa su negirali sve ono što je tužilaštvo od njih tražilo da kaže. Da ne pričamo o Sulejmanu, Tihiću i tako dalje. Nego idemo redom. Što se tiče Zvornika, rečeno je da je održao govor u martu 1992. godine i tamo neka rečenica. Na kraju se ispostavila da ta rečenica ne postoji, da je miting jedini održan 3. augusta 1990. godine, pa je i tužilaštvo moralo da prizna da od tog mitinga, od 3. augusta 1990. godine, pa sve negde do marta 1993. godine, nije bilo ni jednog mitinga na toj teritoriji. I sada, vjerojatno će da se pokrene postupak zbog lažnog svedočenja protiv ovog posljednjeg svedoka koji je pre 10 dana lažno svedočio. Po nalogu tužilaštva je lažno svedočio. Inače, ta rečenica je osnova za sve druge svedoke. Nije tačno ovo što gospodin Krasić kaže, ma kakav bio... Kako nije tačno? Pa nije tačno, zato što čak nije poenta u tome da li je svedok pogrešio u datumu. Moguće da je svedok pogrešio u datumu. Ja se sećam tog svedoka, ali je to poenta da je svedok bio na tom mitingu i svedok govori o tome što je Šešelj tog prilikom u Malom Zvorniku govorio. Pa znate u optužnici koje je vremenski opis? Nemojte govoriti neistinu. Od 1. augusta 1991. godine do septembra 1993. godine. Nemojte. Pa kakve veze ima avgust 90. godine? Ma molim vas. Ili kao onaj što je Zanišić kustravno, promašio godinu i po dana. Gospodine Gnjatoviću, dakle, ima li dovoljno argumenta u ovome o čemu smo sad razgovarali? Da se, dakle, takvo ponašanje sankcioniše. Koje ponašanje? Koje ponašanje? Govorimo o zapaljivoj retorici koja po rečima optužnice... Ali nije on, znate šta, vrlo je interesantno da, čini mi se, kad ljudi pričaju i veoma im je jednostavno i mrzi ih da pročitaju optužnicu. A optužnica je kratka, ona se lako može pročitati. Vojislav Šešelj nije optužen samo za zajednički zločinački poduhvat, on je optužen i po tački 7.1 i sad da ne ulazimo... Znači, za individualnu krivičnu odgovornost i to ide. On nije samo za... U Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj i progonu Vojvodini. Jeste. Kako se navodi. I nije samo optužen za paljive govore, on je optužen tamo i za slanje dobrovoljaca, za komandnu odgovornost, tako dalje, tako dalje, organizovanje, finansiranje, tako dalje. Uopšte nije to... Nema komandne odgovornost. Komandne odgovornost 7.3. Sve to nije naivno uopšte. Tako da ne znam da li neko misli da mu pomaže tako što priča da je to sve jednostavno. Nije jednostavno, ali ja ovdje ne želim da govorim ni u korist optužnice, ni u korist Vojislava Šešelja. Prosto samo ono što moramo da uradimo to je da Srbija sarađuje i da to treba da bude jasno ovdje. Dakle, da pokušavamo sve što je u našoj moći da pomognemo da se taj postupak dovede do kraja. Sarađujemo sa tužilaštvom, sarađujemo sa odbranom, tu je gospodin Krasić pretpostavljam da nema nekih zamerki na rad oko dokumentacije, svedoka i svega ostalog, oslobađanja dužnosti i čuvanja tajne. Dakle, to je ono što je bitno, ali ljudi koji žele ovim stvarima da se bave moraju da shvate jednu stvar. To je vrlo kompleksan pravni postupak i vrlo kompleksna procedura i nije tako jednostavno samo pričati o tome da je on optužen tamo zato što je držao zapaljive govore i onda smo svi stručnjaci i svima nam je sve jasno. Znači, vrlo je komplikovano, vrlo je komplikovan postupak, vrlo je komplikovana procedura, vrlo je komplikovana situacija. Svedoci se nalaze u jednoj zemlji, sud sudi u drugoj zemlji, odbrana je pravni tim koji mu pomaže, nema branioca, sam se brani itd. itd. Sve je to veoma, veoma komplikovano i bojim se da ovakve emisije doprinose tome da se sve banalizuje. Ne, ja samo iznosim činjenice, a sad ću da vam iznesem jednu vrlo važnu činjenicu, pošto vidim da i vi niste čitali optužnicu. A evo o čemu se radi. Da li se vi sećate prvog svedoka tužilaštva? Svedok veštak, nisu mu priznali status svedoka veštaka, nego svedoka o činjenicama, da je to problematično, to je Antonio Oberšal. Njega je tužilaštvo predstavilo kao eksperta za govor mržnje. On je u sudnici rekao da on nikakav ekspert nije za govor mržnje, nego za propagandne tehnike. Pošto u optužnici protiv Vojislava postoji 9 tačaka, bilo je nekada 14, pa su skraćivali 2006. i ostalo je 9 tačaka. On je doslovce pročitao svaku tačku optužnice i počeo rečima: gospodine svedoče, da li sam ja pomagao, naređivao, postrekavao, planirao i na drugi način uticao, tako dalje, da se vrše progoni? Ne, niste. Sljedeće pitanje. Ne znam samo u što me ubeđujete. Ovo što ste mi rekli, sad sam čitao optužnicu, pre nego što sam došao u emisiju. Dakle, ne znam u što me ubeđujete. Dakle, ne znam da li mislite da mu na taj način pomažete
time što, sad šta je rekao Oberšal, ne znam šta je rekao Oberšal. Mislim, nije mi... To je ključni svedok tužilaštva. Pa dobro, u redu, možda tužilaštvo neće uspjeti u svemu tome. Pa znači, to je prosto, vaše tumačenje. To je prosto kako bih rekao, ne znam, znači nema, čini mi se da se jednostavno se banalizuje. I to su stvari koje to su vrlo komplikovani, ovo su najkomplikovaniji mogući pravni postupci krivični koji mogu zamisliti. U takvom kompleksnom slučaju, gospođo Kandidić, vi izjavljujete da bi vrlo realno bilo da se, citirajući vas u neko dogledno vreme, Vojislav Šešelj vrati u Srbiju i da bude kažnjen sa 8 godina zatvora. Kako se u tako kompleksne stvari to može proceniti? Ko sam ja da određujem godine? Pa ja vas pitam. Pa ne znam, to mora da neko preneo. Kako se to može proceniti? Ja vam poslijem... Niste to rekli? Ne, godine sigurno. Možda sam rekla i rekla sam sasvim sigurno... I rekli ste ne verujem u 20-30 godina, da, mislim da je 8. Ove, točno, evo sad mogu da kažem ne verujem u 20-30 godina. Mislim da bi moglo da se očekuje da se on u neko dogledno vreme vrati ovde u Srbiju. Mislila sam na to i na to kako je sudsko veće, na problem sa zastrašivanjem svedoka, na vrlo opasnu situaciju sa svedocima ovde u Srbiji, na zapravo na činjenicu da MUP, iako mu je prijavljivano upravo to zastrašivanje svedoka, da on nije preduzeo ništa, nego pojedini pripadnici MUP-a koji su zadeženi za prenošenje obaveštenja o tome kad koji svedok treba da svedoči, da se javlja, oni učestvuju čak, da kažem, pomažu na neki čudan način tu odbranu Šešeljevu, a ne pomažu ono što je, da kažem, sudska neka nadležnost, odnosno njihova nadležnost u odnosu na izvršenje pravde. Ja ću sutra da tražim od vas podatke o ovom. I sve to, da vam kažem, može, čini taj jedan, proces strašno komplikovanim, teškim, i to je ono što ne može da dovede do toga da se kažemo, pa da, tu je sad problem u tome što je Hag... politički sud ili što nepravedno sudi Šešelju. Ne, nikada se nisu dogodili problemi sa svedocima na ovaj način. U Haradinaju slučaju mi imamo drugi problem, da su tamo svedoci, to su uglavnom članovi porodica žrtava, da oni imaju strašan strah od toga i da odbijaju. Oni su krivično... A devet svedoka je ubijeno prema tvrdnjama gospodina Vukčevića. Pa da vam kažem, nije tačan podatak. Vukčević... Samo tačan je podatak da je jedan svedok koji nije svedočio, koji je trebalo da svedoči, nije zbog dokumenata otišao u Hag, da je on u veoma neobičnim okolnostima strada u Crnoj Gori. Nije vođena istraga. Vi nema, negirate znači, podatak gospodina Vukčevića, specijalnog tužioca. Molim vas, nema, sasvim sigurno znam da nema tih podataka. Hag nikada nije dao, nikada nije objavio, nikada nije iznao činjenice o tome da je ubijeno 9 svedoka. Ali to je predmet, Haradinaj, to je predmet sa najvećim brojem onih koji su krivično odgovarali zbog nepoštovanja suda. Ali sam Haradinaj dozvoljeno mu je da se bavi politikom i oslobođen je optužbi. Pa da, evo. I što nekima daje za pravo kritičarima da je ovo sud koji itekako je pod okriljem politike. Nije argument za to. A ne prava. Da kažem, ono što se... što se moglo videti u tom predmetu, to je da je tu tužilaštvo nije bilo doraslo odbrani, da je odbrana bila nadmoćna, da je odbrana, a vrlo je bila podržana odavde, da svedoci koje je dala Srbija policija, da je to bila katastrofa. To je vaše objašnjenje. To je nešto, naravno, moje mišljenje koje se zasniva na činjenicama, molim vas. Evo, gospodin Ignjatović, verujem da ste i u ovom slučaju i u drugim slučajevima mogli da procenite u kojoj meri politika ima veze sa delovanjem Haškog suda, pa i Karla Del Ponte u svojoj knjizi govorila o tom. Slučaj je katastrofalan. Slučaj u kome je neko dobio sertifikat o nevinosti iz procesnih razloga. Dakle, nije bilo svedoka, nije bilo dokaza. Za to vreme mu je sud dozvolio da se bavi politikom na Kosovu. Dobro, recite, zašto nije bilo svedoka odbrane? Pa da vam kažem jednu stvar, ja prosto ne znam sad, ne bih oko toga pričao. Ja mogu samo da kažem da je vrlo čudna situacija. Ne, optužba zapravo. Vrlo je, a ja se zaista ne znam. Ne znam šta da vam kažem, znam samo da je njemu dozvoljeno da ide da se bavi politikom na Kosovu. I to je jednostavno nešto što ne možete da me ubedite da je na bilo koji način bilo dobro, niti da je služilo svrsi da se utvrdi istina da li Ramuš Haradinaj odgovoran za veoma teška
kršenja međunarodnog humanitarnog prava koje su mu stavljene na teret. I mi smo oko toga dali svoj stav. Mislim da je to je nešto što je crna strana u istoriji Haškog tribunala. Dobro, ali Srbija je jako sarađivala sa tužilaštvom. U interesu je Srbije bila da da najbolje dokaze, a ovde se u raznim institucijama govorilo o tome šta je sve počinjeno. Sada se taj proces provodi pred domaćim sudom. Zašto niste dali te dokaze? Svi zahtevi Haškog tribunala u slučaju Haradinaj su ispunjeni. Molim? Svi zahtevi Haškog tribunala u slučaju Škaradinaj su... Pa uvredljivo je porediti odvratno. Pa čekajte, ali zašto? Govorimo o uticaju u politike. Gde su onda govorimo o uticaju u politike? Hvala vam. Nastavljamo za dva minuta. Govorimo i o uticaju politike na haške procese. U kojoj meri, ostali ste dužni to pitanje, se haški procesi sprovode i po političkim nalozima, uticajima. O tome je govorila Carla Del Ponte u svojoj knjizi. Govorilo se o uticaju stranih ambasadora, o uticaju vlada. Pa mislim da je naivno očekivati da nema nikakvih političkih uticaja, ali... Da li onda time Haški sud razara sebe iznutra, ako je tačno to što vi kažete? Pa ja ne verujem da on sebe razara iznutra. Haški tribunal, kakav je da je, on nije idealan sud, niti je najbolji sud na svetu, ali... To je sud koji je jedini sudio i hvatio se u koštac sa vrlo teškim zločinima koji su ovde počinjeni. Znači, ovde smo se mi pravili da nema zločina, Hrvati su sudili Srbima, nisu sudili svojima, u Bosni se dešavalo to što se dešavalo i u nekom trenutku je osnovan Haški tribunal koji sa svim svojim manama i vrlinama, mislim da je, bez obzira na celu priču, šta god mi sada pričali, on je realnost i mislim da će na kraju negde... Ne mogu sada da kažem da će prevagnuti pozitivno ili negativno, ali u svakom slučaju to je realnost i to je ostavilo velikog uticaja u međunarodnom krivičnom pravu. Sami smo krivi što je on bio formiran. U ovom trenutku moramo s njim da sarađujemo i to je prosto tako. Pričati o tome da li je politička institucija ili nije, mislim, to je bespredmetno. Danas pričati o tome kako je osnovan, nije osnovan i tako dalje i tako dalje, to je bespredmetno. Nije to bespredmetno, to će celog, za sve vreme... I posle gašenja Haškog tribunala biti otvoreno pitanje, znate. Legalitet i legitimitet tog tribunala je otvorena tema. 88 vodećih profesora međunarodnog prava je prilikom nastanka tog tribunala bilo protiv. Pa čak ja mislim da je i Butros Gali u ona svoja dva izveštaja 1993. godine stavio tu tačku nelegitimiteta tog suda. Međutim, politički uticaj, da, priznali su i Carlo Del Ponte, priznao je čak i sudija Švomburg, koji je kritikovao Carlo Del Ponte zato što nastupa ne sa javnotužilačkih funkcija, nego sa političkih funkcija u svim ovim stvarima ovde. Pa vidite sami, kod nas dok je ona bila glavni tužilac, zavisilo sve. Život i smrt je zavisio u Srbiji od Carlo Del Ponte i njenog mišljenja. I Jeffrey Nice, i Florence Hartman, i svi koji su maltene iznutra izašli iz tog tribunala, osuli su paljbu, a to pokazuje u suštini da načela samostalnosti i nezavisnosti tog suda ne postoje. Ne postoje. Samo kažem, ali nije reč o tome. Ali je materijalna sila, to mora da znate. Možda se postavi pitanje strategije Haškog tribunala, kriterijuma na osnovu koje su vršene izbor određenih istraga, pa je onda dolazilo do procesuiranja. Ali ne može da se govori o tome da je bilo političkog uticaja kada bi neki predmet i neko suđenje počelo. Mi ne imamo slučaje da kažemo, na primjer, čak i u Vukovarskoj trojici gde je hrvatska javnost osporavala presudu u smislu kazne u odnosu na optužene. Niko nije rekao, pa taj Hag je rekao, nisu počinjeni zločini tamo. Oni su samo rekli da oni koji su optuženi, oni nisu našli dovoljno dokaza da su odgovorni za ono što se događalo na Ovčari, bilo po individualnoj, bilo po zapovednoj odgovornosti. Mi ni u slučaju Haradinaja nemamo osporavanje, da kažem, legitimiteta Haškog tribunala, tužilaštva i suda kao institucija. Imamo problem pravne ili laičke rasprave o dokazima, zašto je to tako, ko je nadmoćan. Prvi put imamo u Šešeljevom predmetu postavljanje pitanje suda. Do sada se nikada nije ovaj sud na ovaj način postavio. Pa bilo je u predmetu Duška Tadića. Znači, ma molim vas, nije. Legitimitet i legalitet tog suda je usporavao Alfonso Ori, koji je bio kobranilac sa Vladimirom. Najvažnije presude, najvažnije odluke koje se primenjuju u svim ostalim predmetima. Premojte tako da govorite. Vi ne baratate činjenica. Gospodine Gnjatoviću. Alfonso Ori je usporavao legitimitet tog suda. Rok prvi, hvala vam.
1. januar 2010. godine je praktično rok do kada bi trebalo sve da bude završeno, govorimo o suđenjima. Da, formalno pravno. Može li se on produžiti? Dakle, mi imamo do sad dosta nepresuđenih slučajeva, imamo neke optuženike koji se nisu našli u Hagu, imamo suđenje Karadžiću, pitanje je koliko će i ono teško biti dokazivo, odnosno koliko će dugo trajati. Šta će se dogoditi zapravo? Pa formalno pravno situacija je sada takva da 1. januara 2010. godine se stavlja ključ u bravu. Međutim, to se, mislim, neće dogoditi. Već sada se govori o nekom rezidualnom mehanizmu koji će ostati, koji će biti nekakav tribunal u manjem obimu. Mislim da je svima jasno da će i preostali optuženici koji pokušavaju verovatno da dostignu, kako je Karadžić rekao, da dostignu tu granicu 2010. da to je bespredmetno u smislu tom da će oni biti suđeni pred Haškim tribunalom, odnosno tim rezidualnim mehanizmom koji će preostati, i mislim da će to u 2009. godini biti rešeno. Tako da, da kažem, po znacima navoda, nećemo se lako rešiti ovaj tribunala 2010. godine. Hvala vam. Da čujemo kako su naši gledalci komentarisali ovu temu u Glasu gledalaca. To je prava cirkusijada koju treba što pre prekinuti. Volio bih da mi Krasić, gospodin, objasni stav Srpske radikalne stranke po kome je Šešelj narodni heroj zbog toga što otišao u Hag. To je sud sile, sud ucjene, to nema nikakvog suda sa međunarodnim pravom. Ovo što se dešava u sudu u Hagu je stvarno smešno. Ista slika je i kod nas. Imam pitanje koliko će povratak Vojislava Šešelja uticati na političku scenu Srbije. Da li je moguće da iko u svetu, a samim tim i u Srbiji, može i dalje da veruje u taj sud koji se ponaša po onom našem narodnom kadija te tuži, kadija ti sudi? Evo, čuli smo i ova mišljenja. Ono što je... Javnosti suđenja, da znate. Zahvaljujući vama javnosti tog suđenja i mogućnosti da ljudi prate te televizijske prenose i naravno činjenicu da Vojislav Šešelj barata da izuzetno dobro vodi svoj postupak. Njegovo unakrsno ispitivanje je za udbenike. Ali zahvaljujući njegove aktivnosti, čini se da je njegov duh ovde daleko prisutniji od svojevremeno Miloševićevog. On je i rekao da će njegova ideologija biti besplatna. Oprostite, u sred izborne kampanje baca, kako kaže kasnije Tomislav Nikolić, neke mini iz Haga koje smanjuju birače. Dogovara se, kako on tvrdi, iz Haške sudnice o budžetu. Nikolića. Evo, Šešelj tvrdi da je on se dogovorio za budžet, da radikali pustite vi Tomislava Nikolića, on je pokušao... Molim vas, samo mi kažite da li imate saznanja ukoliko se Šešelj vrati, bile su neke procene ove godine u Srbiju, da li će nastaviti da se bavi politikom? A čime bi se drugom bavio? Dobro. On je po životnoj vokaciji političan čovek. Da li promenjena Srbija u ovim okolnostima, pa videli smo da šta se dogodilo sa vašom strankom, videli smo istraživanja, da li ima mesta za političara takve politike i za političara takvog izraza. Ma narod obožava Vojislava Šešelja, to da vam bude jasno. A ovo što je bilo septembra mjeseca, to je bio pokušaj neuspelog puča. Jer ovi što se tri puta dnevno tuširaju, poput Tomislava Nikolića, koji su upali u ovu kombinaciju sa Amerikancima i sa... Nemojte, bila sam sasvim precizna. Zašto? U pitanju. Zašto? Pokušao je da izvrši puč, da bi oslabio uticaj Srpske radikalne stranke, a da bi se u Hagu nametnuo na silu branilac Vojislavu Šešelju. I da bi se predmet okončao kao protiv Slobodana Miloševića. Pitala sam vas, da li ima mesta za takvog političara, rekli ste da ima. Kako da ne? Ima sasvim sigurno. Nikad nije bilo pogodnije nego danas za političare poput Šešelja. Ne bi se dešavalo ove stvari u Srbiji da je Vojislav ovde. Kako vam nije? Zašto to mislite? Pa pogledajte ovaj parlament. Pitam s obzirom na istraživanja. Pa pogledajte rečnike u parlamentu, ono što se dogodilo. Tako da tamo onako kako izgleda, stvarno nedostaje Šešelj. Gospodine Gnjatoviću, videli smo da se još neki glavni akteri sukoba 90-ih, Tuđman, Izetbegović, nisu našli u Haškom tribunalu, što je za kritičare argument da je ovaj sud sudio najviše Srbima. Imamo i ovaj proces koji je prema mnogima zapao u ćorsokak, imamo i druge procese koji tek treba da se sude, imamo beskrajna čekanja godinama na početak suđenja. Verujete li da će 2010. godine, recimo, možda Haški tribunal sloviti za jednu tužnu priču, da bez obzira na dobre namere, prave namere da se sudi zločinu, da se pretvorio i u nešto drugo? Pa sve zašto je sudio Haški tribunal je tužna priča. Znači sve su to
tako strašni zločini i da je to. Nataša je rekla malo pre da se postavlja pitanje da li je trebalo suditi neke druge, da li je trebalo pokretati postupke. Ja mislim da tu ima velikih propusta od strane Haškog tribunala, ali opet mislim da bez obzira na sve, on se suočio sa teškim povredama međunarodnog humanitarnog prava koje su ovde počinjene. Nemojte zaboraviti da ovde je bilo oko 150.000 mrtvih, nekoliko stotina hiljada prognanih i da države koje su ovde nastajale u krvi nisu uspjele da se suoče sa tim stvarima. To su stvari koje ćemo mi morati da se suočavamo godinama nakon ovoga i mislim da se Srbija dovoljno promenila i svoj odnos prema svemu tome što pokazuju suđenja pred našim sudovima i mislim da ćemo toga imati dosta u budućnosti i da nije tako jednostavno i kad se bude završio Haški tribunal mi ćemo ostati ovdje sa svim tim što se dogodilo. Znači, nije nam Haški tribunal doneo stotine hiljada mrtvih nego mi sami. Hvala vam puno. Hvala vam. Večera smo sučeljavali stavove o Haškom suđenju Vojislavu Šešelju. Gde ide Šešelj? Možda će odgovor dati već ova godina, dakle u zatvor ili kući. Hvala i vam na gledanju i laku noć. Prosto ono što je nas iz Nacionalnog savjeta nagnalo da damo saopštenje i da se obratimo javnosti povodom ovoga jeste jedna situacija u kojoj se u samoj odluci sudskog veća kaže da je došlo do toga, do takve atmosfere i do narušavanja integriteta suđenja u tom smislu da neki svedoci ne mogu da daju validne iskaze, a mi kao država, nadležni organi Republike Srbije, već određeno vreme nismo dobili nikakve zahteve tribunala i u tom smislu nas je nagnalo da se obratimo javnosti upravo to što izgleda da neko implicira da nadležni organi Republike Srbije nisu uradili sve što je u njihovoj moći da se zaštite svedoci. Ja moram da podsjetim da je do sada postupljeno po svim zahtjevima Haškog tribunala koliko da se bilo zaštite u slučaju svedoci. Pa ja ne bih ulazio sada u brojeve tačno, ali svi zahtjevi, to je poznato i tribunalu i tužiloštvu, u kojima je bilo zahtevano da se zaštite svedoci su ispoštovani. Republika Srbija do sada nije izgubila ni jednog svedoka, ni u jednom postupku, ni u postupku protiv Vojislava Šešelja. Tako da u tom smislu je i bilo obraćanje Nacionalnog saveta, a što se tiče samog postupka, da li je to uobičajeno ili nije, da li zaista postoji ti razlozi ili ne postoje, vidjet ćemo u nastavku postupka. Naprosto preširoka jedno obrazloženje. Vidjet ćemo šta će se događati. Još samo jedan moment da vas vratim. Jeste li vi preciznije tražili od tribunala da vam objasni zapravo o kojim se ljudi... Pošto Krajišnik čeka već 3 godine na suđenje, verovatno će tu taktiku i kod mene primeniti. A ja sam i na to spreman. Za starog robijaša nema iznenađenja. Posle 28 dana lider radikala Vojislav Šešelj prekinuo je štrajk glađu. On je to učinio jer je žalbeno veće tribunala odlučilo da mu vrati pravo da se brani sam i pošto je sekretarijat obećao da će izaći u susret većini njegovih zahteva. A vi samo dalje ometajte pripremu moje odbrane pa ćete na kraju morati da pojedete sva govna koja ste izasrali. Poticao, naređivao, počinio ili na druge načine pomagao i podržavao izvršenje tih krivičnih djela. Tužitelj tvrdi da
njegov, da je on u tome direktno sudjelovao izravnim ocrnjivanjem koje je iznosio u svojim govorima. Nikad nam nije palo na pamet da prognamo milion ili dva ili tri miliona ljudi, nego da ih nacionalno osvestimo. Da ih ubedimo da su Srbi, da im dokažemo da su Srbi i da su i drugi natrali da se lažno predstavljaju. Ja sam smatrao i sad smatram da je ovo sve farsa. Dakle, ukratko, gospodine Šešelj, vijeće je većinom glasova odlučilo, a vi znate da ja taj stav ne dijelim, da se do daljnjega odgodi svjedočenje preostalih svjedoka optužbe. Dobroveče. Iduće sedmice navršava se tačno 6 godina od kako je Vojislav Šešelj u Haškom pritvoru. Prošle nedelje, kao što ste čuli na početku emisije, na zahtjev tužilaštva, sud je doneo odluku da do daljnjeg prekine ovo suđenje. Pravni skandal, kupovina vremena u procesu koji je zapao u ćorsokak ili iznuđen gest suda zbog pritiska na svedoke. Hoće li Šešelj kući ili u zatvor? O tome govorimo večeras. Moji gosti su gospodin Dušan Ignjatović, direktor Kancelarije Nacionalnog savjeta za saradnju sa Haškim tribunalom. Dobroveče. Dobroveče. Gospodin Zoran Krasić, šef pravnog tima za odbranu Vojislava Šešelja. Dobroveče i vama. Dobroveče. I gospođa Nataša Kandić, direktorka Fonda za humanitarno pravo. Dobroveče. Dobrodošli u emisiju. Na samom početku da podsjetimo šta se sve dešavalo u nekoliko fragmenata za proteklih 6 godina od kako je Šešelj 2003. godine dobrovoljno otišao u Hag, pa do danas taj presek je napravila Marija Savić-Stamenić. Vi kažete da sam ja dao izjavu s kojom se ne slažem. Ovo je jedino lud čovjek može da priča ovako. U tački 26 je izvišeno sve od A do Š. Kao što ga i sada vidim, gospodina Šešelja. Bio je na Crnorečnoj visoravni. Pa govorio je, Tuci balije u debelom mjercu i Turke, samo udrte braćo moja Srbija. Nemojte ništa ostaviti živo pred sobom. Ja ne znam da li mi je promako ili jednostavno ja ne znam tačan datum, pa sam možda rekao neki približan. Da se do daljnjega odgodi svjedočenje preostalih svjedoka optužbe. Meni je jasno da se Sjedinjene Američke Države, NATO pakt i Evropska unija nikada neće pomiriti sa jedino logičnim, prirodnim i pravnim okončanjem ovoga procesa. Pa makar mi na kraju sudsko veće u presudi pripisalo da sam lično ubio Johna Kennedyja ili bacio atomsku bombu na Hirošimu. Da, proces je prekinut zbog, kako je rečeno, narušenog integriteta suđenja, zbog ugroženosti svedoka. Da li je, gospodine Ignjatoviću, uobičajeno da praktično 2 nedelje, neki procenjuju, svega 6 sati 15 minuta pred kraj suđenja, ono bude prekinuto? Pa ne bih ulazio u to da li je uobičajeno ili nije uobičajeno. Ima radi? Da, ja sam lično razgovarao sa sekretarijatom tribunala kada sam video odluku. I prosto mi smo začuđeni tom situacijom u kojoj, dakle, nema novih zahtjeva za zaštitu svedoka. Nismo ali je upoznati... rečeno da je proces prekinut zbog toga. Tako je i to je jedna implikacija. Ja sad ne mogu da ulazim u to da li su svedoci i Srbi ili nisu, ali je jednostavno jedna implikacija da verovatno je većina tih svedoka iz Srbije i naprosto je bačena jedna zaista, da kažemo, prosto nepotrebna da je Srbija nije uradila sve što je u njenoj moći da bi zaštitila svjedoke. I vi ste odgovorili saopštenjem. Gospodine Krasiću, imate li vi preciznije informacije? O čemu se zapravo radi i šta je smisao ovog prekida? Ne, ovo uopšte nije tačna informacija. Nema nikakvog pritiska, zastrašivanja ili bilo šta sa svjedocima. To
niko iz tima koji pomaže odbranu Vojislavu Šešelju ne bi to uradio, ili bi na taj način pogoršao njegov položaj, ali ova priča o zastrašivanju služi kao izgovor već godinama. Nekada je još 2006. godine bila jedna priča, pa je onda čak i onaj vrlo nepopularni sudija Ori morao da ukori tužilaštvo i da kaže da nemoguća priča ono što... A zašto je onda suđenje prekinuto? Pa suđenje je prekinuto zato što su 11. februara doneli odluku da se pokrene postupak za nepoštovanje suda, a taj postupak navodno se pokreće zbog knjige Vojislava Šešelja u kojoj je navodno obelodanio imena nekih zaštićenih svedoka. Pa je obelodanio? Je vam to ta knjiga? Pa to je knjiga koja... To je knjiga podnesaka Vojislava Šešelja. Dobro, i šta piše u njima? Da li pišu biografije nekih ljudi?